Jao, 1-2 Grasshopper kida, brate, znaš da nema stajanja. Ovo što se snimam ovde jeste, brate, najava za 13. novembar, centar urbane kulture. Pozovi sve drugare i pozovi sve cure, jer znaš da je sigurno da pravit ćemo show. Gostovaće Sale Tru, gostovaće Jose Žou. Ovim putem sada pozvana je cela nacija. Gostovaće Mikri, Maus i Kurto Azija. Biće baš do jaja, biće gazda Paja, pravi freestyla, bacat će i mnogo freestyla. Biće brat Arafat, Ziku vrti DJ Mrki, zato ribo kada baneš do poda guzu spusti. Iza male pare možeš da se napiješ, jeftino je pivo, brate, jeftine su rakije. Gras roka, dođi tu do smart shopa, dok još ima kara tamo i ortak, jer tamo će ti biti gužva, a ne želiš da se gužvaš. Grasshopper kida, vidjet ćeš koliko lud sam kada, brate, baneš 13. u centar. Grasshopper pravo iz beogradskog geta, 13. novembar, centar urbane kulture, moj Debra. Promocija albuma Freestyler, za sve moje ljude pozdrav šaljem, yeah!